Pričamo sada o bezbednosti i zdravlju na radu. Naša gošća je direktorka Uprave za bezbednost i zdravlje na radu Vera Božić-Strefelt. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro. 28. se zapravo obeležava kao Međunarodni dan bezbednosti i zdravlja na radu. Od 2010. se zvanično taj dan obeležava i u Srbiji. Koliko Srbija uspeva, kada govorimo o ovoj temi, da prati svetske trendove i trendove zapravo u regionu? Ja lično smatram da je mnogo učinjeno, prvo donošenjem novog zakona, da kažem, uslovno rečeno, donet je 2005. godine, ali uspostavljanjem novih principa kad je u pitanju bezbednost i zdravlje na radu, da je mnogo učinjeno na tom planu i da je došlo inače do smanjenja broja povreda na radu i smrtnih i teških povreda na radu, te, na primjer, danas već možemo govoriti negde o smanjenju 14%, na primjer, broj povreda na radu u odnosu na prošlu godinu. Znači, svake godine dolazi do smanjenja broja povreda na radu generalno. Da li je to, zahvaljujući doslednoj primjeni mera bezbednosti i zdravlja na radu, što ja duboko verujem u to, kad su u pitanju naši poslodavci, ili je to zbog, da kažem, ipak neangažovanja ili nepotpunog angažovanja privrede? Ima i toga, naravno. Naravno, ono što je teška situacija kod nas jeste i rad na crno, nestručna radna snaga, neskoncentrisanost pri obavljanju ovih poslova. Sve su to uslovno razlozi zašto dolazi do povređivanja na radnom mestu. Ako samo radi primjera da kažem da prema podacima Međunarodne organizacije rada 350.000 godišnje smrtno nastrada, 2 miliona zaposlenih imaju profesionalne bolesti, 311 miliona na svetu u toku jedne godine se povredi, ne sa smrtnim ishodom naravno. Tako da kad govorimo o tim podacima, negde naša, da kažemo, država, privreda jeste, da kažemo, u delu gde ipak dolazi do smanjenja povreda na radu. Postoji jedna, da kažemo, zajednička odrednica celog sveta jeste zajedno do nule. Ali ja verujem da gde god postoji proces, postoji će i povređivanje, ali sasvim sigurno treba težiti tome. Treba težiti da bude što manje takvih stvari i zapravo da kompanije same preuzmu odgovornost i da shvate koliko je važno da zaposleni budu bezbedni i zdravi, ili prosto to važno za funkcionisanje same kompanije, jel? Jeste. Nama, na primjer, ove godine se prijavilo negdje 40 kompanija. Sve te kompanije, ono što je njima zajedničko, jeste da smatraju da je to deo poslovanja. Znači, da to nije trošak i to je zapravo ono što njih kandiduje za nagradu. Naravno, svaka od njih mora posvetiti prvo, drugo, treće mesto, naravno, ali razlika između njih samo u toj ne samo doslednoj primjeni minimalnih mera bezbednosti i zdravlja na radu, nego svesti o tome da se ulaže u bezbednost i zdravlje na radu tokom godine. Znači, to je suština, taj kvalitet odnosa zapravo prema ovoj oblasti, da ne dođe do povređivanja. Naravno, kad su u pitanju strane investicije, oni daju mnogo više, shvataju da to nije samo, naravno je to dobrobit pre svega za zaposlene, ali sasvim sigurno i za kompanije, jer tamo gde nema povrede, jedna povreda može da košta i do 80.000 evra. To je procena, na primjer, kad su u pitanju strani investitori, 80.000 evra košta jedno povređivanje jednog zaposlenog. Ako tako razmišljamo, znači sve firme treba da ulažu u bezbednost i zdravlje na radu. To je minimalno. Nije to tako mnogo. A šta podrazumevate pod tim zakonskim minimumom? Šta je kompanija u obavezi da pruži radniku? Osnovno, da izvrši osposobljavanje za bezbedan i zdrav rad. Takođe, da mu da sredstva i opreme ličnu zaštitu, da uloži u ispitivanje uslova radne okoline, znači da smanji buku, da smanji hemijske supstance na radnom mestu, prašinu itd. Osnovno je da ako su radna mesta sa povećanim rizikom, da ih uputi na lekarske preglede. I naravno da se generalno brine o zdravlju zaposlenih, a još više, bez obzira, znači kogod dođe na neko radno mesto, ono mora biti bezbedno i zdravo. Znači, sva oprema mora da se održa u ispravnom stanju. Znači, to je negde suština tih par, da kažemo, elemenata i bit će se u redu. Znači, neće doći do povređivanja. Lepo je kad čujemo da postoje kompanije koje su se prijavile za nagradu, to znači da one rade svoj posao kako treba. Da li se kontroliše ukoliko neko ne obezbedi minimum tog uslova? Naravno, inspektore za rad, inspekcija rada naša ima, znači, ulogu kontrole nad neprimjenom mera bezbednosti i zdravlja na radu, tako da i, naravno, i kad se radi radno
na crno, sasvim sigurno, jer oni su i najčešće, oni zapravo i najčešće nisu zaštićeni. Ali u principu inspekcija rada kontroliše primjenu mera bezbednosti i zdravlje na radu. To ne znači samo zakon. To znači bezbroj drugih mera utvrđenih podzakonskim propisima, standardima i tako dalje. Na njima je ta vrsta odgovornosti i verujte da tu ima sasvim sigurno pomaka. Ono što bi apelovala jeste da poslodavci, naravno, kao što ove dobre kompanije smatrate deo poslovanja, isto zaposleni dolaze na posao skoncentrisani. Znači, da rade po procedurama koje su zadate, da ne pomažu svojim kolegama, znači, da ne isključuju svoju opremu zato što će im to, navodno, biti lakše. Znači, svako da radi svoj posao i s tim u vezi, znači, 28. je dan kada je 2010. godine Vlada Republike Srbije donela odluku da je to dan bezbednosti i zdravlja na radu Republike Srbije, priključujući se tako Svetskom danu bezbednosti i zdravlja na radu, koji je naravno ustanovljen 2003. godine. Samo da kažem i kojim povodom, zbog velike nesreće zapravo koja se desila u Indiji tog dana, jel, tako da je to jedan zajednički sad naš praznik, posvećen i sećanju na sve one koji su nas radili, naravno, i da promovišemo i kulturu bezbednosti i zdravlja na radu. Čuli smo koliko je važna ova tema. Koliko ste zadovoljni brojem prijavljenih kompanija? Svake godine, kad smo počeli 2010. godine, svake godine sve ih je više. Dobro, tako da nadamo se da će sledeće godine biti više. I zahvaljujem se, ja moram da kažem, i vašoj kući, što je doprinela promociji bezbednosti i zdravlja na radu direktnim učešćem i praćenjem zapravo komisije koja je utvrđivala uslove kod ovih poslodavaca. Koje su to oblasti najčešće gde se dešavaju povrede na radu? Generalno uvijek je to građevinarstvo. Međutim, pored građevinarstva sada se dešavaju neke druge stvari, kontakt na primjer sa strujom, naravno to su sekače u šumama, je li tako, drvoseče naše i tako dalje. Ima dosta povreda i u zdravstvenim ustanovama, čuli ste akt nasilja, sad je to vrlo, vrlo aktuelno, to je sad novo. Ono što mogu da kažem, akt nasilja naravno nad poštarima, je li tako. Ono što mogu da kažem, jeste stres kao jedno od elemenata koji utiče na dobro funkcionisanje i obavljanje posla, ali istovremeno da kažem da to nije profesionalna bolest, ali da može da bude eventualno povreda na radu. Znači, kogod doživi stres na radnom mestu iz nekog razloga, mora to prijaviti, jer tako neposredno poslodavcu, a onda dalje nekim tokom moguće da bude i povreda na radu. Dobro, čuli smo, 40 kompanija se prijavilo kao dobar primer kako treba brinuti o svojim radnicima, primer dobre prakse. Šta smo rekli, kada je dodela nagrada? 28. u ateljeu 212. U 12 sati počinje dodela nagrada. Evo, pozivam i vas da dođete i da se družimo. Sigurno sam da će stručna komisija odabrati najbolje. Hvala mnogo na gostovanju i na svim korisnim informacijama koje smo sada dobili. Vera Božić, Trefalca, direktorka Uprave za bezbednost i zdravlje na radu, bila gošća Studija B. Ostanite uz nas, slušamo sada izvještaj iz Automoto Saveza Srbije. Ne, pre toga da pogledamo mostove, dobro, evo javljaju mi da...